Što se prognoze meteorologa tiče, danas nas očekuje vreo dan, očekuje nas toplo vreme, temperatura od 35 stepeni Celzijusovih i poslednjih dana na društvenim mrežama možemo da vidimo situaciju u jednom, drugom, trećem delu grada, primećena zmija, uhvaćena i pune ruke posla za mog gosta Dušana Stojanovića iz Zooplaneta i njegove prijatelje. Dušane, dobar dan, dobro nam došao. Dobar dan, bolje te našao. U minulih nekoliko dana smo se takođe dogovarali, najavljivali, jer obično u to vreme je bila neka intervencija, morala da se interveniše, pa da pitamo kako izgleda to u ovo doba godine za vas aktiviste, posebno za hvatače zmija. Pa za nas je uobičajeno pojava u ovo doba godine, s obzirom da sa lepim vremenom izmamljuju se i upravo gmizavci i u urbanim i ruralnim delovima grada. To je zbog i sezone parenja upravo ovih gmizavaca, a i zato su i malo aktivniji, malo agresivniji, da tako kažemo. Agresivniji u smislu što nemaju toliki strah od ljudi pa se mogu videti. Sludeli njih hormoni, je li tako? Pa tako je. Ali to će trajati sve još možda nekih desetak dana, kada će one sa ovim vrućim vremenom, tačnije, evo danas već 35 stepeni, što i njima ne pogoduje, tako da se mogu vidjeti u jutarnjim ili večernjim časovima. I to je interesantno. Do temperature, pa njima pogoduje temperatura do 25 stepeni. Sve temperature koje idu iznad 25 stepeni već i njima smetuju, tako da traže zaklon, traže hladovinu i traže određenu temperaturu da bi mogli, naravno, da opstaju. I kada se ide kroz šumu ili na tom otvorenom prostoru, postoji jedna zabluda, ono tokom dana kada upeče zvezda, onda kažemo, onda da se pazimo zmija, kad krene hladovina, onda smo malo opušteni. Ne, obrnuto, tek kada se spusti temperatura na 25 stepeni, tek tada kreću u potragu za plenom. Tako je. U proteklih 20 dana smo imali zaista veliki broj poziva, kako iz Niša, tako i iz kompletnog nišavskog regiona, jugoistočne Srbije. Naši volonteri su delovali, da kažem, u svim delovima gdje je bila zaista onako potrebna pomoć. Morali smo da imamo intervencije prioriteta kako bi mogli da kažem, opslužimo naše sugrađane. Naravno, tu nam je dosta pomogla i komunalna policija grada Niša, gde su naše volontere vozili do lokacija evakuacije zmija. Tako da se ovom prilikom zahvaljujem njima, jer zaista nam pružuju, izlaze nam u susret bukvalno i nama i sugrađanima bukvalno kad je to moguće. Tako da smo imali zaista prošle nedelje puno intervencije. Ajmo sad da otvorimo i telefone, pa da pomognemo i ovako koliko god možemo. Eventualno čujemo vaše iskustva. 415-0703. Da li ste vi imali bliski susret sa ovim gmizavcem koji je jako važan u tom prirodnom lancu, a ponovo kojeg se onako, ja mislim, to i genetski onako bojimo i plašimo. Pa bojimo se, a nema potrebe, s obzirom da su, mi do sad nismo naišli na otrovnicu, uglavnom su bile neotrovne zmije, uglavnom se mogu videti u tim urbanim delovima stepski smuk, koja je neotrovna zmija, zatim ribarica ili belouška, koje su vodene neotrovne zmije, poskok se može susreti u tim nekim brdsko-planinskim predelima, u ruralnim delovima, da kažem kamenitim delovima. I on je prepoznatljiv onako zato što je zdepasta zmija, raste do 70 cm. Ali se jako teško vidi. Tako je. Dobro se kamufliraju. I tu je jedan veliki problem kod otrovnica što ona bukvalno čeka i umiri se, kamuflira se i čeka da predator prođe. Ukoliko je dirate ili ne vidite, izgazite, može doći do ujeda. Već imamo nekoga na vezi, Dušane, pa da čujemo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Slušamo vas. Uključila sam se u program baš zbog ove teme. Živim pored Gabrovačke reke. Pre nekoliko dana zmija nam je bila u dvorištu, a mogu da kažem da je Gabrovačka reka kao prašuma, ako mi verujete. Niti je očišćeno sa strane obala, mislim, niti su očišćeni unutra. To je strašno. U visini koje ulice živite, samo mi recite? Korito, pored mosta, pored Gabrovačke reke, preko puta Ćelekule. Znači, korito Gabrovačke reke je zaraslo u travu, u đubre je bačeno. A odakle to džubre, draga moja? Ne znam, znate šta, to dođe od ozgo iz Gabrovca negdje kad naiđe u kiše velike i onda nanese od ozgo i to se zadrži tu ispod tog mosta
preko Gavrovačke reke, tu baš pored Čele Kule. A mogu da vam kažem da je neodržavanje Gavrovačke reke strahovito. Pokosili su obalu Gavrovačke reke pored Čele Kule, a unutra korito Gavrovačke je sramota. Videla sam pre nekoliko dana, došli su stranci, da li su bili Japanci ili Kinezi, grupa jedna. Ja mislim da je to sramota za naš grad, za naš ovaj spomenik istorijski, za ljude koje tu prolaze, a pogotovo za nas stanare, znači ljude koje živimo pored reke. Ja, mi svi plaćamo te komunalne troškove. Mi smo juče čistili travu pored bedema na pored Gabrovačke reke, jer zbog nas, ne zbog drugog, nego zbog nas, ušla nam je pre nekoliko dana. Jeste da je bila ona mala i sve, ali samo kad kažete zmija, vama je to dovoljno. E, ajde čujemo Dušanov komentar, sasvim logično da je visoka trava. Tako je, tako visoka je. Visoka trava, žbunje, sve je to prirodno stanište, idealno mesto za skrivanje gmizavaca i glodara prvenstveno, zbog kojih i gmizavci dolaze. Ovaj, povećanje populacije glodara je naravno na takvim mestima gde je zarasla trava i gde je veliko žbunje ovaj, itekako većana i mnogo bolje nego što... Ovo je jedna priča, Dušane. U trenutku dok ste vi išli na 20 lokacije spasavali, ja sam slučajno snimio u Beloinju i Goran kaže, evo je zmija, kaže, smuk. I uhvati on to rukama. Ovaj priča, da. Četiri puta ga ujeli, kaže, smuk, kaže, ali to je korisna životinja. I pustio posle i zmijom odio u ambar. Ja kažem, šta uradi to Gorane? Kaže, pa nek lovi miševe, kaže, u ambaru. Tako je, tako je. I neverovatna situacija da u seoskim sredinama, ovo je Beloinje kod Srljiga, izašli ljudi kao, e, super, ko, gledaju, nema straha, pa, nema nekog cimanja. Ljudi na selu su ja nisam navikli. Mogu da verujem da ljudi na selu su navikli slika. Zato što i ranije ovaj, bilo, mislim, ono što kažu stari naši ljudi, ovaj, svako ima kućnu zmiju, zmija se ne dira. I oni su navikli, mislim, puste da ode svojim putem, dok je drugačije, ovaj, da kažem, u gradskim sredinama ljudi se nisu susretali sa zmijama i zaista je nezgodno kada se susretnu i kada vide zmije. S druge strane, je i takako korisno, zato što je glodari mogu mnogo veći problem da naprave nego same zmije. Stepski smuk je itekako koristan zato što on izlovljava pacove koje ne mogu mačke da eliminišu sa gradskog dela, tako da su itekako korisni u urbanim sredinama jer smanjuju populaciju pacova. A znamo šta pacovi prenose, znamo da mogu da prenose te zarazne bolesti i mnogo su agresivniji od zmija. U većini slučajeva je bilo situacija gde je pacov upravo napao čoveka i izazvao raznorazne bolesti koje mogu biti i smrtonosne. Dok smuk je neotrovna zmija i jedino što može da prenese možda neku bakteriju zato što je pojela nekog zaraženog pacova, ali naravno ukoliko se odmah reaguje i preventivno odreaguje nakon ujeda, sve to može da se sanira. Što gospođe reče, samo kad kažemo zmije, već se ne živimo. Naravno, ja sam imao situacije ali, sa zmijama, ali retko kad, u stvari gotovo nikad se nije desilo da kidiše smuk na čoveka. Naravno, on kad te vidi, on ide svojim tokom, gleda da beži. E onda ako uzmemo štapom, ga podižemo, pa ga čačkamo malo, e on zna da, naravno, zna Boga mi da se... Ja sam se iznenadio, kažu poskok. Međutim, iznenadio sam se da smuk može da se podigne čak za 1/3 ili 2/3 svog tela. Tako. To je za mene bilo iznenađenje i takođe smuk, kažu za poskog da se vera po sitnim gramima, međutim smuk može se popne na drvo. Smukovi se penju na drveću, imali smo sigurno 20-ak intervencija gde smo skidali smukove sa drveća. Bilo ih je i pre par godina baš na Orahu u Panteleju, gore u ovom naselju iznad Somborskog bulevara. To je možda pre 3-4 godine bilo. Baš sam ja bio na toj intervenciji gde se popeo iznad dečijeg igrališta u Orah. Tako da nalaze se smukovi. Čim nanjuše glodara? A i glodara, a i hrane se isto sitnim pticama, jajima sitnih ptica. Tako da kad nanjuše gnezdo u nekom drvetu, hoće da krenu do gnezda kako bi se hranili. Evo imamo još jednog gledalca na vezi. Halo, izvolite. Dobar dan, Žile. Dobar dan. Poštovanje vama i vašem gostu. Hvala.
Ja bi samo nešto, ne znam, bit ću prišao kasak koliko je to moguće. Ja ne znam čemu mi taj, da kažem, drug, pošto je mlađi, ne mogu da kažem nešto drugo, slika mlađi od mene, priča neke stvari koje uopšte nama starima, iskusnijima, nije uopšte logično. Ja imao sam prilike da par kera mi zmije ujede, dok ga donesem kući do terenskog veterinara, normalno preduzem šta znam, ali to uginu. Nije imao prilike, on čini se, ipak je mlad, da se on bori sa zmijom kao što smo ja i otac, jedno smo se nega nekako izvukli iz te situacije. To je bilo guša, zagušu. Gdje je to bilo i kako je to bilo? Ispričajte nam priču. Pa, pošli smo u lov, iskreno rečeno. I pošto u selu ima normalno one slogove tamo uzvišenja, mi odozor ne nalazimo i tek se ona uspravi direktno na nas. Mi ajde da oskočimo levo desko, ona na mene nije alatjave, jedno pola metra se podigla i na njega, i dok nisam podigao pušku da joj bijem, ko zna šta li bilo. I Boga mi, on neka govori šta hoće, ali ja, izađe li mi, sad nije bitno, dakle zovem kako zovem, ili puškom, ili prutom, ili čime, ja to uništavam. A gospodin, ako misli da je to korisno, neka uzme kući, pa neka iščuva. Znate kako, nećemo tako jednu stvar. U potpunosti vas razumemo, to što kažete za taj strah i za tu situaciju. Dušan Stojanović i tekako ima iskustvo, jer u posljednjih 10 godina jedini koji rade taj posao i koji hvataju zmije i koji evakuišu i legla zmije u gradu je Dušan i njegovi prijatelji. Prema tome, ne verujem da iko više u gradu ima iskustva od Dušana Stojanovića. On jeste mlad, nema 30 godina, ali posljednjih 10 godina koliko akcije si imao? Sigurno stotinak, ako ne i više. Pa, posljednjih 10 godina preko 500. Preko 500, pa mi smo samo u 10 akcija učestvovali i sigurno da neko ko je u 500 akcija učestvovao ima više iskustva od vas i mene. Što kažu ljudi, u strahu su velike oči. Ali, naravno, svi mi treba da se branimo i da se čuvamo. Ali, zmija, ko zna kakva je situacija u tom trenutku bila i zašto se ta zmija okrenula i koja je zmija u pitanju bila. Pretpostavljam da je bio smuk. Pretpostavljam i ja. Samo on hoće da, naravno, uzvrati. Verovatno je ili je bila sezona parenja ili je uznemiren od strane psa, pa se zato okrenuo, ali sigurno nakon ujeda, pošto, koliko sam ja razumeo našeg gledalca, napomenuje da je zmija ujela psa i pas je uginuo dok su stigli kući. Znači, ako sigurno nije... Interesantno je za poskoka, ja isto imam malo iskustva sa tim, i taj tema i meni bila interesantna, a i, eto, igrom slučaje, imao sam prilike sa susrećem sa zmijama. Poskok je neverovatan. Poskok beži i osim ako ga ne prepadnemo, kad ga vidimo, on beži, ne uzvraća, tek posle ono cimanja i provociranje, tek onda kreće. Da, ajde čujemo još neko iskustvo. Halo, izvolite. A morat ćemo preko slušalice, slušamo ne tako, utišajte. Daću vam vremena, utišajte TV i da se čujemo lepo. Halo. Evo, ajde, utišala sam. To je to. Izvolite, draga moja. Je li to Žika, gospodin Žika? Jeste, u programu ste uživo. Pa Žile, ja imam jednu primetbu na dotičnog gospodina preko puta vas. Je li me čujete? Da čujemo koju primjeru. Prošle godine, ja zovem iz naselja Milka Protić, kad sam zvala, zmijica jedna od 1 metra mi je upala u podrum. Dečko je insistirao da tek popodne dođe sa koleginicom koja radi u Kalči i tražio je 4000 dinara da uhvate tu zmiju. Ja sam bila dosetljiva, pa sam se konsultovala sa veterinarima, pošto ne možemo mi svaki put po 4000 da odvajamo, a dečko se reklamira da radi to. Da vam nešto kažem, ajde ispričajte do kraja. Da čujemo? Jeste me čuli? Kako da ne? Kažem da sam prošle godine imala bliski susret sa jednom zmijicom. Kad sam otvorila prozor od podruma, ona je upala u podrum. Zvala sam Zooplanet. Dobro. Jel me čujete? Čujemo. I tražili su 4000 dinara. 4000 dinara. A šta mislite? Da oni dođu, koleginice iz Kalče, da uhvati zmiju. Međutim, mi smo se komšije dosetili, pa smo svukud stavili sumpor
I zmija je za sutradan izašla. Ja ovako ću. Ajde da čujem. Gledateljku da ostavi broj telefona. Ostavite. Samo da ostavi broj telefona. E, ostavite broj telefona. Na koji je zvala prošle godine. Znači, moram da 100% prvo nemamo koleginicu u Kalči. Drugo, 4000 dinara da vam je neko tražio, to nema šanse. E, vi imate sedište u Kalči, ne? Nemamo nikog u Kalči, ne. Ajmo da ostavite broj telefona. Neko ostavi broj telefona, baš me zanima na koji broj je zvala, zato što imali smo par slučajeva gde su ljudi pozivali, dobijali neke sasvim druge brojeve, gde su se predstavljali kao zooplanet i tražili novac za hvatanje zmija. Znači, mi javno nikad građanima, fizičkim licima, nismo naplatili naše usluge. Mi imamo ugovore sa određenim opštinama, naravno... Evo, ostavit će, gospođe, broj telefona, uzet će pa čuće se sa njom. Zaista ne želim da slušam ovakve prozivke. Mislim, i naši sugrađani sa kojima smo do sad sarađivali, u poslednjih 10 godina smo stvarno dosta intervencija besplatno radili. Mislim, mi imamo zapisnike i zapisnike gde možemo da pozovemo da ljudi potvrde da li smo naplaćivali. Sad mi kao se nešto branimo, ali na zapadu možda zamisliš koliko to košta. Naravno. Mi naše usluge sada naplaćujemo, ali ne fizičkim licima. Znači, ukoliko građani pozovu, sa određenim opštinama imamo ugovore. Pre tri godine smo skupljali pare. Skupljali smo pare za gorivo da bismo otišli u Međurovo, ne znam, Beluške da vadim iz neke šahte. Imali smo i dosta intervencije. Skupljali smo, ajde, 200-300-500 dinara da skupimo. Hoću da kažem da samim građanima ne naplaćujemo usluge. Znači, ide se preko određene opštine ili nam izlazi u susret komunalna policija gde vozi naše volontere da bi odradili intervencije. Naplaćujemo usluge pravnim licima, naplaćujemo usluge javnim preduzećima i firmama. Da, pa jasna stvar, izvini, molim te, ali... Jednostavno, obim posla se povećao... Niste na budžetu, niste u stalnom odnosu... Tako je, potrebno je interesovanje, tačnije, potražnja je velika za ljudima koji upravo treba da sprovode ove usluge i mi jednostavno moramo da pravimo ekipe, da obezbeđujemo opremu, da obnavljamo opremu, da pokrivamo troškove izlaska, radimo i preventivnu zaštitu, tako da sve to košta i to naplaćujemo, ali direktno sugrađanima i fizičkim licima ne naplaćujemo. To javno, evo. Sada kažu za sumpor. Sumpor kao sumpor. Koliko može i šta može taj sumpor? Sumpor je nekada pomagao, sada ne znam. Iskreno, ljudi stavljaju sumpor, ali zmije su postale rezistentne i jednostavno ne reaguju na sumpor. Imao sam situaciju da zmije uđu u podrum i jednostavno treba ostaviti otvorena vrata, udaljiti se, napraviti tišinu i posmatrati. Dešava se da uđu upravo u potrazi ili krenu da jure miša, najđu, tako i ljudima u kućama ulaze. Tako da savjetujemo ljudima koji žive u tim nekim zabačenijim delovima grada, u prizemnim kućama, pored reka, u blizini nekih njiva, da stavljaju mreže na prozore i da imaju one komarnike i da zatvaraju vrata. Jer dešava se upravo u tim delovima da zmija zaluta u sobu, u kuću, u stan i da mi moramo da... Ja moram da kažem, moj komšija Bata je imao neprijatnu situaciju pre samo 3 dana. Šokirao se čovjek, ima mrežu naravno, i otišao da izvadi neki krompir, vraća se Bata ka pola smukolja. Tu pored, nije ušla, bila ona mreža. Da, nije mogao zbog mreža. Zaštitna gleda, kaže, odakle sad ovde, aman. Idemo dalje sa iskustvima. Halo, izvolite. Halo, dobar. Dobar dan. Da te žire, veliki pozdrav za tebe, Dule, iz naselja 9. maj. Dobro. I za gosta. Jedno klasično pitanje. Ja sam rodom gore iz okoline Kuršumlije. Imali smo prošle godine dva ujeda. Jedan je... Nažalost, jedan od moj rođaka završio, a jedna je žena, se spasio. To je vjerojatno poskok. Pa mi interesuje, taj mladi gospodin mi objasni, kako ako se nalaziš u šumi, koji sad idu, beru ove pečurke, a nalazi se 15 km od ambulanta, od prve pomoći, kako i koji način i šta treba raditi prvu pomoć da dođeš, znači ne možeš pre sat i po da dođeš do... Odlično pitanje, moram da priznam. Ajmo da čujemo, stvarno šta? Evo ja idem onako s vremena na vreme da berem te pečurke, ali štapče i cimam se, iskreno rečeno. Naravno, pre nego što, da kažem, treba stvarno da razgrnemo sam prostor, pre nego što, da kažem, krenemo da uberemo bilo koji plod u šumi, to je veliki problem, pogotovo kad ste dosta udaljeni od civilizacije i od neke ambulante.
Ukoliko dođe do ujeda otrovnice, ono što prvo treba da se uradi, mislim, tu je sve zavisi naravno i od osobe do osobe koja je ujedena. Ukoliko je osoba alergična i na pčelinji ili osin ujed, i te kako može da dođe do anafilaktičkog šoka i uglavnom ljudi koji su nastradali od ujeda zmije, nastradali su upravo od tog anafilaktičkog šoka. Ili ukoliko su hronični srčani bolesnici ili drugi hronični bolesnici, u tom slučaju dolazi do smrti. Šta treba činiti? Znači, ukoliko dođe do ujeda, obično na ruci, ako se beru neki plodovi, trebamo istiskati otrov sa tog mesta gde je ujedeno. Nikako podvezivati ekstremitet, nogu, ruku ili bilo šta. Što više tečnosti da se pije i odmah se obratiti lekaru i treba što manje aktivirati upravo taj deo koji je ujedan. Što manje zamaranje, ako tako, može tako, i bez uzbuđenja. Tako je. Zato što ako se adrenalin, naravno, mislim, u tom trenutku se svako uplaši, ali trebamo da budemo pribrani i smireni. Sada su aktivni mobilni telefoni svuda. Može se doći do signala, iako su u nekom delu gde nema dometa, da pozovu pomoć neko ko će doći po njih kako bi ih odvezao do prve ambulante i do prvog lekara. Posebno upozoravamo vinogradare, uskoro će da ide ono čišćenje vinograda, kresanje onih grančica suvišnih i poskoci, naročito u tim kamenitim delovima da ima vinograda, znaju da se popuni jedan slučaj mog druga Bobana iz Sićevo pre 2-3 godine. Čovjek nije mogao da veruje. Ono kao nešto ga ogrebalo, ali posumnjuje da je možda to ujed. Kad je razgrnuo, video je da je poskok, tek posle, ne znam, pola sata već je počelo da modri i tako dalje. Ali stigo na vreme, hvala Bogu, i živi je zdrav. Još je neko sa nama. Halo, da čujemo vas, izvolite. Dobro jutro. Izvolite, dobro jutro. Slađana, slušamo vas. Prvo da pohvalim Zooplanetu. Izašli su mi u susret, jer sam pitala kako da mačku okupam. I tako su mi lepo objasnili da to gdje je stvarno okupana. A drugo, imam kuće, mešanac je Rottweiler i ovaj, kako se zove, još pito mi je. Ali navikao, dobila sam ga, ali je navikao da ide na ulicu. Kako da ga ja naučim da mi ne beži iz dvorišta? On je pitom, on je dobar, dobrica, ali tako izgleda kao da je opasan. Pa nije. Da, nešto kažem. Ali ne mogu ga sve na lanac držim, žao mi ga. Ajmo da čujemo dobar savjet, a to da nije prijatno i sve najbolje. Ajmo za svaki slučaj da ga čuvamo u dvorištu, da nije prijatelj ni za komšije kada ga vide, a i nikad se ne zna. Tako je. Imali smo situacije daleko bilo. Mora da se vodi računa kada su u pitanju psi. Nikako ne bi trebalo da se puštaju van nadzora i van povodnika. Ali ovo je humano što kaže, ne želim na lancu da ga držim. Gospođa lepo pita. Ili da se obezbedi dvorište, kako bi mogla se pusti u samom dvorištu, ako gospođa ima dvorište. Ili da mu se obezbedi, da kažem, neki boks gde bi on mogao, da ne bi bio vezan na lancu, da bude u nekom boksu i da se naravno povremeno, to jest svakodnevno izvodi i u šetnju i strčavanje i kako bi imao normalan život. E da, postoji onaj savjet od ranije što mi je Dušan pričao. Ako sumnjamo da je možda zmija ušla u prostoriju ili kuću, onda na pragovima, jer tako uzenim prostorima, prospemo brašno, onda špaknom ili nekim ravnim predmetom. Ma i čak i ne mora, samo se pospe brašno i ostavi se tako da bi se sutradan videlo ili pustimo ono par sati da vidimo da li zmija cirkuliše u prostoru, da li je izašla iz prostorije ili ušla. Sve se to vidi. Ostavi trag ukoliko je u prostoriji. E ovako, 9 sati 27 minuta, ne jenjava interesovanje. 415-0703, već je neko na vezi. Halo, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Jedno pitanje, molba. Zvali smo joj, bili drugo iz Zooplaneta, ali nisu mogli da nam pomognu, kaže da nije u njihovoj nadležnosti. Ovde kod Čaira, gde je Ratko Akićević škola, da li mogu, pošto ima jedno desetinu, 15 pasa, da ih nekako uklone. Tu su deca, tu je škola, ali sad je Rasmus, ali to je nenormalno. Ovde deca idu u Čajer, uješće nekog. I već je ujedalo i iz puta tu se dolazila i milicija, daj, vidite nekako, ne znam kako to da se reši. To teško, prijatelju, može da se reši. Iskreno da vam kažem, žao mi je što taj odgovor moram da dam.
Imamo zoohigijeničarsku službu iz Medijane koja ima postupa po tim pravilima kakva jesu. Dakle, uhvati psa, steriliše, čipuje i posle izvesnog vremena ga vrati tamo gde su ga našli. A sa druge strane, mi kao Zooplanet ne radimo sa psima i mačkama. Znači, naša nadležnost su druge životinje. U Nišu prihrana postoje više udruženja za zaštitu pasa, tako da uglavnom zoohigijeničarska služba pri JKP Medijani. Naravno, tu su i društva za zaštitu pasa iz Niša, kojih ima 3-4 udruženja koja se aktivno bave time. Čak i volonteri idu sa zoohigijeničarskom službom i vrše kontrolu i nadzor svih pasa, i sterilisanih i koji su u gradu. Tako da, jedino sa njima da se vidi, ali koliko znam i koliko imam informacije, u tom delu postoje ljudi koji svakodnevno i hrane te pse, obilaze, kontrolišu i što se tiče agresivnosti, stvarno ne znam, nisam u toku, ali najbolje to da se informišu sa ljudima koji se bave. Problem veliki, evo, ponovo ćemo... Ja ću ponovo da prosledim apel i molbu u zoohigijeničarskoj službi, čuću se danas sa njima i uputiti ovaj apel. Tačno znam i mesto gde neće biti prvi put da ih hvataju, a želimo samo gledocima nešto da kažemo, možda ne znaju, Zooplanet jeste udruženje građana, volonterska organizacija, silni volonteri, nisu na budžetu, nemaju dnevnice, rade vrlo često od jutra do mraka, paralelno moraju da studiraju. Zooplanet se dovija kako može projektima da se unapredi. Vrlo često nesebično daju i svoje vreme i novac i ono što zarade. Na raspolaganju smo bukvalno 24 sata, ali moraju građani da budu razumni da jednostavno kad smo u mogućnosti javimo se. Mislim, mi dnevno nekada imamo preko 50-60 poziva. Nismo u svakom trenutku u mogućnosti, znači nemamo ljude koji samo sede pored telefona i daju informacije i javljaju se građanima na telefon. Znači, moramo da održavamo, imamo naš zookutak koji ima mora preko 100 životinja. Mora se zbrine taj zookutak. Znači, mora te životinja se nahrane da se srede. Naravno, tu su i druge intervencije. Trenutno imamo preko 20 jedinki zbrinutih ptica, strogo zaštićenih vrsta, znači tu su mišari, male ušare, vetruške, imamo kukuvije, roda je pre neki dan stigla. Sve te životinje iziskuju određenu pažnju i negu. Naši volonteri, naravno, pored toga što pomažu životinjama, idu u školu. Sada su bili periodi prijemnih ispita, periodi ispitnih rokova su još uvek u toku. Sve to što radimo, radimo volonterski, iz ljubavi prema životinjama prvenstveno. Tako da, stvarno nam je drago što imamo dosta ljudi koji nas podržavaju, dolaze do zookutka. Pored toga radimo i sa decom. Vikendom smo otvoreni za posetioce. Ulazi u zookutak besplatan. Gledamo da maksimalno pružimo svakome pomoć, kako životinjama, tako i ljudima. Imam za kraj neke savete koje ćemo uputiti gledocima, šta možemo mi sami da učinimo. Ali pre toga, evo, da čujemo još jednog Nišlija i Nišliku. Halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Slušamo vas. Mogu nešto da vas pitam, a nije u vezi ove teme? Pa dalje kad ste već tu, pitajte. Ma za ovaj maxi bol što ste delili. Dobro. Za krećenje. Ne delimo maxi pol. Delimo cool pol. A to je velika razlika. Izvolite. Cool pol, dakle, ne maxi pol, nego cool pol, i kada reklamiramo i kada podiže se u elektronskoj industriji, to da znate, u elektronskoj industriji, i svakog dana 25 litara poludisperzije cool pol. Cool pol, naša niška priča proizvedena u Neveni Leskovac, Nijansa, najbolja poludisperzija za krečenje, najjeftinije farbe. Dakle, mora sam vas ispravi malo, a kad završimo ovu temu, onda ćete da me pitate to što ste želeli. Dule, šta možemo mi sami da učinimo kad se suočimo sa takvim problemom, samo gledalac? Halo, izvolite. Dobro jutro, Marina ovde. Slušam vas, Marina. Nekoliko godina smo imali u komšiluku kod vojne bolnice malave senice. Ove godine ih nisam primetila, pa sam htela da pitam Dušana i da ga pohvalim za njegov rad i trud i njegove volontere. Šta on misli o tome, zašto nema senica, one su male, slatke. I htela sam da pitam, pošto on ide po terenu, da li ima lasta, ja lasto ne pamtim kad sam videla. Hvala puno. Hvala, Marina.
Ja mogu onako da kažem, ja sam srećan što imam priliku da svakodnevno viđem Senice. Lastu nisam odavno, ali primećujem sve više je onih sojki iz reda svraka, ali tako, vrana. Tako je. E, to sam primetio i znaju da krešte neprijatno, za razliku od Senica. Da, i vrane, gačci su se dosta prenamrožili u gradskoj sredini, zato su se i ove male ptice povukle. Obično ih možemo naći u tim ruralnim delovima, znači u seoskom području. Laste takođe imamo u seoskom području, u gradskim sredinama se teško nalaze. Vrlo moguće da je to gnezdo Senica imalo nekih problema ili možda neko drvo u kome su se gnezdile odsečeno ili grane ili šta već, ili je neka od ovih malo većih ptica poput svraka, vrana ili gačaca i rasterala upravo roditelje i oni su našli drugu lokaciju. Znaju te svrake, te sojke i njihova jaja da jedu, traže Senice skrovita mesta, izuzetna ptica i mama i tata i mužijak i ženka ginu za svoje mlade. Po 10 puta dnevno odlaze po crviće, po one smotavce oni vole, tap donose na smenu i tata i mama hrane. Ja sam imao to zadovoljstvo da uživam u toj igri. I odhranili ove godine. Kažem, preko 10 senica smo ove godine mladunca odhranili. Upravo jer su ispali iz gnezda ili su ih svrake izvukle iz gnezda pa smo morali... Viđem često crveno kljunke, odnosno kosa viđem. Da, da, da. Eto, drozde takođe. Dobro, šta možemo mi sami da učinimo za... Znači, ukoliko se ide u prirodu, dublja obuća, duže pantalone, štap neki obavezno, lupanjem o tlo pravimo vibracije i stvaranjem tih vibracija teramo upravo zmije koje su u našoj bližoj okolini. Što se tiče dvorišta i delova oko kuća, bi trebali da održavamo travnjake. Naravno, dešava se i u održavanom delu dvorišta da zaluta poneka zmija, pogotovo ako su u blizini je reka ili imali smo delove gde obitavaju malo veći broj žaba. Čak ljudi koji imaju u dvorištu fontane, u toj fontani se nastani žaba, zmija dođe tu u potrazi za hranom. Jednostavno, mora da shvatimo da ne možemo mi totalnu populaciju zmija da uklonimo i dislociramo iz grada, jer na taj način ugrožavamo upravo taj bilans, tačnije balans između glodara i gmizavaca koji mora da postoji tu kako bi ekosistem održali. Da, iako sumnjamo da nije išlo u podrum, zatvorimo sve prozore. Neće ona, nije to takav strah da ne možemo da uđemo, sakrije se ona već negde. Zatvorimo sve prozore, ugasimo svetlo, ostavimo otvorena vrata, posmatramo. Za 15-20 minuta, pola sata, sat u tišini. Čak i 2 do 3 sata. Ona izlazi sama. Ukoliko ona oseti da je bezbedna, ona će sama izaći. Ali bitno je da oslobodimo taj ulaz i ona izlazi sama. Nije prijetno svakako. Može da se koristi taj sumpor, ali koliko je efikasan poslednjih par godina, imamo iskustva da nije toliko efikasan, da zmije i pored sumpora ulaze u objekte, verovatno zato što se stalno koristi i mnogi ga koriste upravo na lokacije gde se nalaze zmije i zmije su jednostavno postale imune na sumpor. Dobro, ali još malo parenje se tu završava. Naravno, još 10 dana će biti ta intenzivnija pojava, nakon toga se smanjuje vidljivost na tim nejavnim mestima, zmija se polako povlače, tako da nećemo imati problema. Dule, hvala ti puno. Ovo što si izdvojio vremena,